Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Ja sam Fran. Ja sam Teja. I danas ćemo raditi video u kojem ćemo isprobavati mystery shake-ove. Pa ćemo čepit nos ili šta? Meni je opet fino. Generalno. Toliko smrdi, ali nije tak strašno baš. Na kukarača, na kukarača. Šta je ovo? Rakija. Rakija, još ja ne pijem rakiju. Znači rakija mi je. Ali dobro je ovo. Zato je bio 10-10. Pravila su ta da Teja i ja ovdje sjedimo, čekamo mystery shake-ove koje nam radi ekipa iz Jim Beama i isprobavamo i pogađamo što se nalazi u tim shake-ovima. Dobili smo prvi shake. Teja, kak tebi ovo izgleda ovak na prvu? Pa ovak izgleda kao Kovića običan, shake. Da, uvijek. Tak, pošto si ti dama, ti imaš prednost. Evo, izgleda doslovno kao shake, kao običan shake. Neću ti pretjerat, neću previše natočit. Pomiri su. Pa čak je okej, okay, evo da ne znam, da ne znam da su nešto drugo stavljali. Da, ja bih rekao onom whey od vanilije. Da, da, jao, živjeli. Živjeli. Jesu išta stavili drugo osim... Ovo je whey s vodom. Da. Ovo je? Da, ovo je okej. Ovo je okej. Ocjena od 1 do 10. 10. 10. Je, vej s vodom. Povodili smo prvo uspješno od 10 do 10. Spremni smo za sljedeći shake. Meni po izgledu izgleda kao shake od čokolade ili jagode, ne znam sad. Isuse bože. Oh, je, brijem da je. Je, Isuse, tuna. Ljudi. Jel je? Dobro, Isuse, ne mogu ni boju tu. Mislim, ali izgleda kao... A izgleda kao sladoled. Da, sladoled. No, shake od jagode. Ali osjeti se ova tuna, znači... I opet su neke točke. Brother, Aj pomiriši, pomiriši, ne pomiriši, mogu. Pomiriši, pomiriši. Neću moći popit, ak sad pomirišim još jednom. Sam pomiriši, molim. Ne mogu, Fran. Digo mi se želudac. Doslovno mi je do tu došlo. Ne mogu, smrdi ovako. Ha? A da... Ovo je odvratno. Znači, ja ne znam, ili ima... Ne, nemoj mi išati. Ne, pomiriši. Neću pomirišati. Hoću me čepit nos ili šta. Odvratno, kao ima... Tekstura je odvratna. Mrvičasta je onako. Mrvice nečega, to je tune. Ali još je neka, ne znamo to od tune roze ili još je neka jagoda, znači meni ovo... Gledaj kak komadići ove tune kak se, gledaj kak se spuštaju. Ne prema, još malo da se uvjeriš ili je tuna. Uvjerio sam se. Znači ovo je tuna, znači tuna, whey protein, whey. Riblje ulje možda. Znači kako mislim, smrdi, da vam bar osjeti. Možemo to prenijeti, koliko smrdi. Ma voda je. Tuna whey voda. Ajde vidjet ću. Tuna whey voda. Pileća prsa. Mislim se šta sam... Šta? Pileća prsa, šećer od trske i tor. Tor. On je tuna. Znači ja ne bih nikad rekao da su pileća prsa nego da je riba. Isuse bože, sad ne želim više taj miris kad znam da je da, meso. Ovo je sad još duplo odvratnije, iskreno. Oh. Idemo dalje, idemo na sljedeći. Zadavit ću ono koje je ovo mikso. Ovo neće biti dobro. Procjena. Kao što si rekla, boja nije baš najčišća. Ha, mislim, i ovako izgleda fino. A izgleda fino, da. Izgleda... Fino, gusto, pudingasto. Nešto biljno je unutra. Da li neka konoplja ili neki da, VG protein, nešto tako da, je. Da, nešto da. Je. Smo spremni. Jesmo, spremni smo. Ajmo, živjeli. A, brašno. Brašno, da, je. Još piješ kao brašno, pa znaš da te je fino ti je. Moraš mi kao, brašno, da, još popije kao. Tebi je to okej, okay, no? Meni je okej, okay, čak, evo, ja mogu još popiti. Popiju još malo. Ja sam gladna došla. A, brašno. Ocjena od 1 do 10. Pa ja ću dati 6, evo. 6? Meni je 0. Jedan brašno, evo. Ali dobro, Teja... Daću 6 jer ko zna što me čeka još, tako da... Teja očito voli pit brašno. Ne. Just whey s vodom, protein od sunca kreta. Protein od sunca kreta. Brašno. Stvarno okej. Okay. Samo da je ovo mrvu slađe, ja bi to mogla pit ovak.
Dobro, ja ne volim te zemljaste proteine. Nije ipak nula, nego je dva. Pošto su proteine... Pošto nije brašno. Nije brašno. Idemo dalje. Da, prešli smo na malo prozirnija pića. I u boji. I u boji. Ovo izgleda meni osobno kao neki juicy. Meni cedevita, tak nešto. Cedevita, juicy, nešto tak. Neke aminokiseline. BCA, da, nešto mi je poznato to. To bi moglo biti one proamino, ali tako da, nešto. Da, proamino, je. Ovo je fino. So good. Ovo je dobro, ovo je po mom ukusu. Ja, možemo preko 10 davati ocjene. Da, ovo je... Od 1 do 10 meni je ovo preko 10. Da, 15. Preko 10. Onda se slažemo, kažemo da je proamino. Da. Čekamo rezultate. Pogodili smo točno. Ja čitam sve. Pogodili smo, proamino. Bravo. Teja. Ne, čim je sve manje tekućine, znam da ide sve lošije. Aj, vidio sam komešanje kako su nosili hrpetinu stvari. Tako da... Ovo ne može biti dobro. Ne. Nema šanse da je ovo dobro. Ha, ništa. Idemo... Miris? Oj. Uf, džinđer. Džinđer. Znači... To su stavili da onak zakamuflira sve ostalo. Da, ali ako nešto ne volim, to je džinđer. Džinđer je zdravi, ima puno dobrih proizvoda s džinđerom, ali ja osobno imam baš problem da uopće popijem bilo što s džinđerom. Sad bi to trebali eksat, ona, kao... sve do kraja. Ništa, živjeli. Meni opet fino. Generalno... ono, diglo ono... Okus. A tebe se ne pečete na... Pa ne, dobro, ja bi čak mogla to sve. Premehan sam. Dečki. Daću 6, jer za ginger shot je dobro. Fino je kao ginger shot, sa jedini plonom što ja nisam fan ginger shotova. 9, evo. Da. Fakat mi je dobro, osim što mi vruće postaje. Ginger shot. Pogodili smo. Bravo mi. 3 od 4. 3 od 4, bravo mi. Taj. Ajde, moraš sad. Ne volim ginger shot. Ajde. Kak ti je? Treba mi to zatreptala. Se tebi ne digne ovak do nosa kao ti. Ne? Ne. Stvari su postale ozbiljne. Preozbiljne malo. Ja sam morao skinuti kapu, postalo mi vruće od nakon džinđera. Da, meni ovo izgleda kao neki tekući špinat, ona. Ja ne znam šta je ovo. Neki grinci. A mislim, ha, ovako izgleda zdravo, dobro. Izgleda zdravo. Isuse Bože. Buh! Ovako da je neko pokosio travu i samlje u... Slano mi je čak pamo. Ali nije čak toliko loše. Ono na prvo kao misliš da će biti lošije? Meni je ovo fakat loše. Stvarno? Viš kako se razlikujemo. Prvo ćemo reći ocjenu od 1 do 10. 3, ajde. 3? 3. Ne, ja ću da 4. Ajde. Ja ću da 4. I šta kažemo da je to? Pistacio i... Mislim neko ulje, tipa konoplje ili nečeg. Moguće. Konoplja i pistacio. Špinat. Jel sam rekao u početku da izgleda kao špinat? Jesam ja rekao su grinci neki. Trebali smo se držati prvih odgovora. Znači špinat, prah sa vodom. Kulali smo skroz. Znači ne volimo baš ni jedan ni drugi špinat. Ok, znači ovo izgleda najgore da sad iskreno. Slažem se. Ovo je nešto... Masno je. Masno, ovo neko ulje s nečim. Ovo baš udara. Isuse, ovo ćemo morat pit ovako. Ja ne mogu. Ko je hrabri? Ha, idemo. 3, 4. Znači slatko. Pa nije opet tak loše. Ja bih rekao... Baš slatko jako. Maslinovo ulje, nešto slatko. Znači, ovo nemam pojma. Toliko smrdi, ali nije tak strašno baš. Maslinovo ulje, neki zaslađivač i biljni neki protein i ocjenu koju daješ od 1 do 10. Za miris dajem 0, ali za okus... Ja 2 dajem. 2? 2, za oboje. Za miris 0, za okus 2. Pa 3, ajde opet.
Helju, prahu, just way, riblje ulje. Više smo pogodili, a bili smo blizu. Da, vidiš kak je just way toliko sladak ispao. Dobro, ovo ne bi nikad pogodio, iskreno. Da. Ako niste probali riblje ulje, probajte, super. To nije dobro, ja ne mogu to. Prozirno je pjenasto, ovo su promučkani bjelanci sa nečim. Sa vodom. Sa vodom. Dvije stvari su unutra. Ajme, Isuse. Nemoj dosta, pa do... ne mogu toga. Gle, neke koštice neka. A mislim, miriši. Šta je meni danas da vidim? Whey protein i bjelanjak. Ali gle, nešto crno, vidiš? Pa od jajeta nešto. Aj, oj. Nisam u životu jaje sirovo probala. Če najbolje ni ja. Progutaj prvo, da ne krene. Ja ne znam šta je meni, ali meni je sve okej. Okay. Whey i bjelanjak. On je čak ne došao, da. Ovo bi mogli svako jutro za, zdrav, okay, za zdravlje. Ne vjerujem. Onaki, ako pijem jaje, ja ne vjerujem. Upravo da ga ja sad opet pijem. Da, ja imam oči da pijem kako da pijem neki kolač. Ja ću dati 8 čak. Ja ću dati 9, ono, 8, 9. Mogu da osam koja pijem kolač. Bjelanjak i whey, pretpostavljam. Da. Čak i ja sam. Tego ću bjelanjak i favorite, zove se vanilija. Zove se vanilija. Ali ovo fakat mogu ljudi pit kao umjesto proteina. Da. Staviš si favorite drops u bjelanjak i popiješ. Stvarno je fino. Evo, probajte ako niste. Idemo dalje. Hajmo. Nakon onih pilećih prsa. Jao, to rozo kad vidim nije mi dobro. Aleluja, banana. Banana i neki proteinski šejk. Je, malo je slano nekako. Imam osjećaj da je opet neka riba, meso, nešto. Malo me strah opet. Riba? Ne znam. Ima ime. A, ovo je vjerojatno neki, da, neki poznati šejk ili nešto što ima ime. Da, a koji? Banana, jagoda, šejk neki. To je malo pola nego. Zato su puno napravili. Da, hoćeš jedan snapit. Mislim, meni je ovo fino, meni je ovo iskreno fino. Da. Meni je ovo 10 od 10, ja bi ovo kao obi pio. 9 od 10. Sad dok je nešto lošo. Da. Banana, šejk, neki, neke jagode, neki dropsi za jagode. Okus. A šta je četvrta? Voda, ili? Banana, sok od brusnice, proteini i alkohol. A, kako je, ja prepoznam. Bravo, bravo. Arnold shake. Arnold, što zove Arnold shake? Nismo znali. To nisam znao. Koji je alkohol? Rakija. Rakija, još ja ne pijem rakiju. Znači rakija unutra. Ali dobro je ovo. Pour in. Not too much. Živjeli. Zato je bio 10 od 10. Ajde, da ćemo sad ja 10 onda. Ovo je top. Ovo je fino. Fakat je dobro. Bilo me malo strah da nije meso, pa sam bila skeptična sa... Dajte nam takav neki zadnji. I došli smo do desetke. Da, znači odmah da ti kažem, Teja, gledaj kak se... Ne... Odvojilo da, se. Da, kak se odvojilo. Znači, nije dobro. Znači nije mislim da baš da će ovo biti. O, što, koja je ovo boja uopće? Šta, naranđasto zelena. Jao. Peče za oči. Isuse, šta je ovo? Kurkuma, znači da... Ne. Kapučino. Da, i meni isto na kavu neku bacak, htjela sam reći. Neki kapučino je, kava neka. Preslano. Šta je ovo? Pa baš slano. Mislim sam da će biti finije kao. Gorko je, sad je aftertaste, onak full gorko. Da, baš je gorko. I daje po nekoj kavi, ali nema okus po kavi. Da. Prvo kad kreneš pit, kak ti miris lupa u nos, misliš da je onak kava i neki kapučino. Onda kad probaš na jeziku tekućinu, onda je onak preslano. Baš slano i gorko. Kava sa nečim užasno gorkim. Ali miris uopće ovaj neki, znači osim kave, ne znam šta bi to drugo bilo. Meni miris na kavu i kikiriki. Da. Osjećam. Kikiriki od kave, kava od kikiriki, a nešto tak. Aha, ajde. Okay. Isuse Bože. Si spremna saznat? Ne. Proteini s okusom pileće juhe. I flavor drops vanilija. Šta? Znači, proteini s okusom pileće juhe i flavor drops vanilija. Ne bi nikad rekao, nikad. Znači, gorko je, slano,
nije fino. Znači, nula, nula od 10. Čak i ni flavor dropsi nisu pomogli. Nisu pomogli. Odmogli su. Možda su još i odmogli, da. Govorili smo koliko, možda 5 od 10. 5 od 10, a dobri smo. Ja sam fakat ponosna na sebe. Ja isto. Da sam mogla uopće neke stvari onako... Realno, ja sam zadovoljen. I ja sam zadovoljna. Znači, ove neke stvari koje su probali čak bi same po sebi mogle biti dobre. Pa da, okej, ja i koristim dosta njih zasebno, ali ovako u kombinacijama... Da, kad ih smiksaš zajedno, zna biti baš gadno. Ali onda opet s druge strane, neke kombinacije neke su baš bile dobre. Da. Tekući bjelanjak i flavor drops vanilija. Bile... Svako jutro sad Franija pijemo. Svako jutro flavor drops u jaja stavljamo. Iskreno, ovi mikseri su bili zakozni. Meni su i proteini ovi od suncokreta bili dobro. Da, tebi i to bilo dobro, da. Arnold Shake. Ja mislim da je to pobjedilo. Arnold Shake je definitivni pobjednik ovog svega. I ne samo zato što ima šnap, odnosno rakiju unutra. Nego zato što je i fino. Tako da to probajte definitivno. Mislim da smo riješili video za danas. Neka nam ljudi pišu šta bi htjeli da probamo možda u idućem videu ili možda neki drugi gosti. Napišite nam šta je vama bilo, šta vam se činilo najbolje, šta vam se činilo najgore. Možete doma probati čak ove shake-ove da ih napravite ako ste hrabri. Vidimo se u sljedećem videu. Bog!